Gospođo Maro, znate, polako je došlo vrijeme. Stvarno, zar već? Joj, Bože moj dragi, u što sam ja potratila svoj život da me bar jednu volku dobro poljubio neki pravi muškarac. Pa da ne. Evo, samo da znate, ja sam odlučio vam ispuniti tu posljednju vašu želju. Ja. Normalno, ali za iznos sumnju ko što smo dogovorili, jel? Zlato moja, joj, neka ti Bog da zdravlje, a ja ću lovu. Evo, izvolite to. Ništa. Eto, ništa. A čekaj, kako si me to poljubio? Pa za Boga miloga ne čestitaš mi rođendan. Dajte, molim vas, i ovo je poljubac, Ma nemojmo... ne, ja hoću jednostavno strastveno nešto i da se ja rastopim ko maslac od toga. Strasti mi je potrebno. Na satu samo što nije ponoć. Nemate više puno vremena. Mati se. Dobro, čekaj, 20. Dajte sad, molim vas, ajde. Ne, molim. Evo je smrt, čujete? Smrt, tu je smrt. Molit ću lijepo, ništa. Zlato! Čekaj! Zlato! Nisam je poljubio, Zlatice! Bezobrazni će jedan! Bezobrazni! Isti si kao moji muževi! Ponoć, joj, mamice, bakice moja, prabak.